Здраво, данес бом вам поведела об едни книгице, какшно сем пребрала заднич. Книга од Ренати Кекович «Весканју любезни». Ми ја била зело всеч и ја написана на зело психолошки начин, кер по едни ствари, написана като осебна згодба, по други, е тако пчутек да всака женска различне старости лахко се спозна в тисти изгодби. И, например, сем ту книгу брала и туди сем подарила пар изворов за моје пријателице, старейше и млајше. И они су рекли туди да као згодба е о них. Тори, е написана като осебна згодба. Туди велико пове о тем како женске напачно избереја за се партнера, али неких люди ки с ким дружимо и како напачно размишлямо об осебнем односу, како напачно размишлямо рез о тистем некам начерту за осебно живление. Туди скози тисту згодбу она је поведала како је помагала сама себе ити вен из тистега зачаранега круга. Би желела с весельем нардити интервју з Ренато, кер ведно ме занима како размишля човек ки је написал книгу. Кај је припеляло нега до тисте згодби? Сведа велико напише Рената тука и в книги, ампак би било зело добро туди осебно поговарят. Сем нардила пар таких, как се рече, тисти часих весте как так залепи с словенщино, ознак за се, за то да потем тисти моменти ще тисти страни преберем ще енкрат и мало веќе размишлям о тем, могоче бом написал на какшен членек, али какшно видео гледе тега, кер погосто берем какшну книгу и потем некатери страни от тисте книги ми рез дају нек навдих. Тори, тисту книгу би припорочала «Висканју любезни» Рената Кекович за то да чист препросто написана, препростим јазиком, весте как погосто е так да люди пребере, напише о какшну книгу, ампак су писали као за психологи или за какшни строковњаке, тори нити језик не разумеш нич. Ампак, тука је рез зело занимива згодба. Тори, припорочам и упам да к малу бова нардили з Ренато неко интервју.